Pozdrav drugari, evo već četvrti put pokušavam da zapišem video. Mirela non stop šalja poruke, iskače mi preko ekrana i nikako da se sporazumemo. Ipak naše to srpsko i hrvatsko nikako ne uspeva da funkcioniše kako treba. Šalu na stranu, Mirela je super, stvarno tamo pomaže momcima. Malo kasnije ću o tome, za sada o situaciji na frontu koja se menja poprilično brzo, brže nego što sam ja mislio. Nažalost, ne tako kako bi ja hteo, međutim, ja ne mogu ništa da rešim, ipak sam ja običan farmer, što bi se reklo. Nego šta se dešava na frontu? Situacija oko Bahmuta se žestoko menja, Bahmut Artjomovska. Velikom brzinom borci Wagnera i desantnik iz morska pehota, u stvari zauzimaju naseljena mesta okrug Bahmuta, kolcu se skoro zakrilo, kako kažu, kotao se zatvorio, još samo jednoj šljopnuli su u potpunosti, međutim, opet je neko rešio da im da mogućnost, da izađu, ostavili su im jedan put i rekli su im imate šanse da napustite. S jedne strane, to je ok, zato što naši neće morati da se biju s njima, jer kad ih sateraju ćošak, oni nemaju kuda nego da se bore ili da se predaju, a kako su im napričali da naši maltretiraju njihove zarobljene, proći će kao u Soledaru. S druge strane, to bi bilo dobro zato što ti koji izađu opet će da se bore protiv naših momaka i imat ćemo problem koji nam nije trebao. Znači, po mom mišljenju, trebali su ih zatvoriti, jednostavno sve to tamo nakriti, aj zdravo, nemaju dostavke oružja, nemaju dostavke municije, hrane, civila tamo više nema, tako da okružili, bombarduju samo da ne mogu da izađu i posle 10-15 dana ili će se sami pobiti ili će otići odatle. Nije jedini pravac, znači po pitanju Avdejevke naša avijacija bije poprilično dobro. Na mnogo češće idu sada naše lete tamo naše avioni i helikopteri, jutro se zvao drugar koji je tamo. Znači sprema se neki ozbiljan napad, to i Ukrajinci verovatno znaju, zato što su počeli da izvlače rezerve iz pozadine u pravcu Avdejevke da je ne izgube. Oni su na putu, međutim i na putu je već nekoliko kolona presečeno našoj avijacijoj i naravno nisu i uništeni, ali im je naneta dosta ozbiljna šteta. Po pitanju Ugljedara, tamo i dalje naši stoje blizu Ugljedara, znači nisu ušli u sam grad, zauzeli su periferiju pre nekoliko dana, tamo i dalje stoje, artiljerija tuče, njima jednostavno ne daju da podignu glavu. Možete na Telegram kanalu kod mene videti mnogo videomaterijala koji sami Ukrajinci objavljuju, u podrumima su i samo čekaju da im se te zgrade sruše na glavu zato što stvarno ne mogu da izađu odatle. Što se tiče naših momaka koji su tamo, imali su šansu da budu prvi put u boju, pre nekako, o tome nisam pričao, nije bilo potrebe. Jedan je lako ranjen u nogu, dobio je mali gelerčić, tako da ništa strašno, svi drugi momci su ok, obuka ide i dalje, novi ljudi dolaze i dalje, tako da je sa njima situacija super, mnogo pišete, pitate šta se sa njima dešava. Za sad ih, kako smo rekli, naša vlast ne dira njihove porodice, policija ih ne maltretira i mi nećemo ništa objavljivati sa fronta, tako da jedino ta informacija će biti dobro su, svi su živi i zdravi, ne daj Bože da se nekom nešto desi, porodica će se obavestiti i to je to. Sad da kucnem u drvo, sa svima je sve ok. Ja sutra opet idem kod njih tamo, vozim novu grupu boraca, jednog Italijana. S njim ćemo verovatno zapisati video, zavisi šta će komandovanje da kaže. Uglavnom, situacija je takva, stanje na frontu se poboljšava. Ono što smo očekivali da će biti za 15-20 dana, trenutno se završilo. Bukvalno ne u operativno okruženje, nego je u potpuno okruženje uzet Artjomovsk, to je Bahmut i to je to.
E sad, ja ne mogu da se ne vratim, gledao sam malo skupštinu, tamo je Vučić jasno dokazao da je on u stvari sve predao, da je sve potpisao. Nisam gledao sve, naravno, zašto nemam ja toliko vremena, međutim, ljudi mi šalju, kako to reko, odreske, male fragmente sa toga šta se dešavalo u skupštini. Ja sad zaboravio ko neko tamo iz opozicije je rekao da su podneli samo dva zahteva da se potpišu. Jedan je zahtev da se Kosovo ne predaje nikako, a drugi je da Kosovo ne dobije stolicu u Jedinim nacijama. Čini mi se da su ta dva zahteva i jednostavno su rekli Vučiću, potpiši samo ta dva zahteva i to je to. Znači on je gledao kod tele u šarena vrata. Saterali su ga u ćošak i samim tim on je priznao da je to sve rešeno, znači da je sve rešio. Narod u Srbiji je rekao, ko vas jebe, vi ste niko i ništa, samo da ja vidim kako ću to da rešim, da mogu da pobegnem. To je ono što sam ja zaključio iz toga što sam video tamo i iz toga što je on pričao. Znači, gledao sam onaj deo da je napljuo Vladu Divca, da je u to vreme kad je on bio predsednik Olimpijskog komiteta, da je potpisano. Mada ako se vi sećate, ja se dobro sećam tog vremena, zato što je to i meni bilo krivo da su... Desilo se da je, čini mi se, Šapić izjavio da oni tu ništa nisu mogli da urade, sam Divac nije bio na tom tog dana kad su glasali i to je bilo 2014. Ako Vučić ne može da se seti, samo ga podsjetimo da je on 2012. došao na vlast, mada i ranije on bio u vlasti, u vreme Milošević još bio je ministar informisanja, doneo je tada sramotan zakon i dalje on donosio svoje zakone. Kako je on rekao u jednom od svojih intervjua, kad su ga pitali, podsjetili šta je pričao za zapadne ove rukovodeći kadar, kad znam, predsednike i druge, kad je pričao da njih sve treba hapsiti, svi će odgovarati, a posle im je donirao novac Clintonu i drugima, pa je rekao ja sam mnogo pametan. Verovatno nije toliko pametan da se seti da je 2014. ipak on bio u vlasti i da je za taj predlog izgurala ga Srpska napredna stranka, tako da sve svoje greške on se trudi da prebaci na drugog i neće da prizna ono što je očigledno. Znači, samim tim što nije prihvatio da potpiše taj predlog opozicije, dokazuje da je on jedan veliki izdajica. A ono malo, bar ja što sam video, što su ljudi izdvojili, to je po 2-3 minuta video materijala, dokazuje da je lažovčina kakva je Srbija nikad nije imala, ali nikad. I ona poslovica stara, ko laže taj krade, ako krade taj ide u zatvor, ona nažalost u Srbiji ne funkcioniše, u Srbiji funkcioniše ko laže taj krade, ko krade taj ima puno para i on će da pobegne iz Srbije kad je izda. Nažalost, to je tako. Ljudi, toliko za sada, nažalost loše vesti iz Srbije, dobre vesti sa fronta. A da, i da ne zaboravim, Putin je juče ili preključe imao jako ozbiljnu reč, bio je u Volgogradu, to je bilo 80 godina od kada je Pauwels potpisao predaju tamo. Izjavio je da kako su nekad goreli tenkovi, goreće ponovo tenkovi nemački na teritoriju Ukrajine, uništavaće ih Rusi, i objasnio im je, a nisu ga slušali ni 2008. ni 2014. ni 2018. kad je pričao šta će da bude. I sad im je opet rekao nešto, ne znam da li će oni obratiti pažnju na to, međutim, ako pogledam unazad, sve to što je pričao, ipak se dešavalo. A rekao im je da u slučaju da se nešto promeni, znači da ove rakete koje im daju sada velikog dometa polete na Krim, da će Zapadu da se desi nešto o čemu se on nikad nije nadao. I da Rusija više ne ratuje s tenkovima na teritoriji Evrope, kao što je to bilo u Nemačkoj 1945. Tako da se ja nadam da će oni to dobro da uslušaju, ako ne uslušaju, bit će verovatno nešto mnogo ozbiljnije. Uglavnom u budući ćemo da vidimo. Sve najbolje, drugari, vidimo se.